Podaci pokazuju da je u odnosu na prošlu godinu 30% više dece vakcinisano. To znači da je i u drugoj i u sedmoj godini života obuhvat imunizacijom porastao kada je u pitanju vakcina protiv malih boginja. Sva deca koja polaze u školu u obavezi su da obave ovu značajnu imunizaciju. Moje generalno mišljenje je da treba to pod obavezno da se vakciniše. Sve jedno dete, bez obzira mislim na školu i to, ali sve treba da se vakciniše. Imam 3-4 godine, nisam prelažen ni jedne boginje. Nisam ih vakcinisan. Moja deca, dok su bila mala, primila su sve vakcine redom koje je bilo potrebno. Imunizacija je jedina mera prevencije, kažu nadležni, te da se 97% vakcinisanih smatra kolektivnim imunitetom. Sa godinu dana posle prvog rođendana, znači mi vakcinišemo sva deca, tu uglavnom male broj, niko ne pravi problema oko vakcinacije. Ima ljudi koji normalno imaju neki stav, da li da vakciniše, ne vakciniše, boje se neke komplikacije, ali to sve. Mislim, ako bolazimo od toga, niko ništa nešta vakcinisate, znate. Vakcina je jedina zaštita za sve bolesti. A da li ima roditelje koji ne žele da vakcinišu decu protiv morbila i kakve su dalje procedure obzirom da je vakcinacija obavezna kako bi mališani upisali prvi razred? Ima takvih, ali malo broj. Mi uglavnom prijavljujem preko epidemiološka služba, tako dajemo podatke i one su nastavile sad kako ide dalje procedura. To zna služba epidemiologa i nadležne službe koje bavi tim. Vakcinacija je u Srbiji obavezna po zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti koji je usvojen marta prošle godine. Za roditelje ili staratelje koji ne vakcinišu svoju decu predviđene su kazne od 30 do 150 hiljada dinara.